Volim ove aplauze kad se završi trening, a i sam ambijent. Pretpostavljam i tebi kao treneru sve to sve ukupno prije. Pa jeste, trener uvijek je zadovoljan kad se ispuni nešto što je zahtjev na treningu, kad vidite energiju, kad vidite ovaj neki takmičarski duh kod igrača, normalno da se zadovoljan. Kažem, mi smo u nekom procesu još gde, nemoj da kažem da se upoznajemo, znamo se mi, ali dođe do nekog opuštanja i sa igračima morate malo i toplo, hladno, da bi doveli neke stvari na neki nivo koji je nama neophodan. I tako da, kažem, ovo danas je bilo jako dobro, ovaj, malo su živnuli, u odnosu na ovu prethodnu utakmicu koju smo igrali. Ovaj, podigli smo se opet, ali kažem, ne smo sebi dozvoljeno taj neki prazan hod. Rekao si mi da niste iskoristili u Zaječaru dan na pravi način. Pa dobro, to su već neke okolnosti na koje mi ne možemo da utičemo. Znači, kašnjenje na utakmicu, kvar autobusa, mrak pao. Ovde u Pirotu bio... To su neke stvari na koje ne možemo, mislim, znate, igrati utakmicu, imati jednog sudiju. Mislim, dobro, ali ti si odveo ekipu da igrati? Ma jasno, znam, ali kažem, to je nešto na nešto, ne mogu da se bavim tim, sem da se nerviram. Kad ste primili gol, ovde bio mrak. Šta hoću da kažem, svaka trening utakmica ima svoje ciljeve, ima svoju suštinu, tako da ti... Bez obzira što je kao 2-1, pa ne znam, neko to protumačio ovako ili onako, ali za tebe to ipak, pretpostavljam, bilo nešto što nisi rekao do kraja. Odnosno što nisu igrači rekli do kraja. I bukvalno. No, dobro, meni je bilo najbitnije da vidim, ovaj, kažemo, stalno se ponavljam, osjećaju dosadno da vidim stvari koje treniramo i da li nešto ovaj, popravljamo i koliko igrači prihvatili te neke zahteve. Ovaj, ono što je bitno, znači, je da mi nismo bili na nivou. Znači, to je činjenica i to treba uvek reći, ovaj, biti otvoren. Ja sam igračima rekao, ja im uvek govorim istinu. Možda bude bolna, nikad ne ulepšavam stvari, znači, govorim sve da bi oni bili bolji sutra. Znači, nije to nikad ništa lično, nego da bi mi timski napredovali. A kažem, što se tiče ove zadnje utakmice, što se nas tiče, znači naše igre, to može daleko, daleko bolje. I ovaj, neke stvari koje se podrazumevaju u fudbalu, a to je neki odnos, borbenost, disciplina, eto, mi smo ovaj, u tom segmentu na toj utakmici ovaj, zakazali, a to sam upravo igračima danas i rekao, tu ne smemo nikada da podbacimo. Znači možemo i da izgubimo, možemo i da ovaj, da nas neko nadigra, ali da neko želi više od nas, to ne smemo dozvoliti. Aj, ti i ja smo prošli put baš razgovarali o tome. Imaš mladost, imaš futbalere koji imaju energiju, tvoj neki, da tako kažem, adut, pored ostalog, treba bude i ta njihova mladost, srčanost, borbenost, pressing, želja za pobedom, za dokazivanjem. Da, to je neka naša karta, rekao bih. Pa sigurno, mi imamo ekipu za ove rang takmičenje onako nekom jako korektnom motoričkom nivou. Tako da, znači, upravo to što ste apostrofirali, te stvari tipa presinga, trke neke i tako dalje. Znači, tu sigurno treba da budemo u prednosti ili bar u egalu sa nekim ovaj, iz ovog ranga, da ne kažem sad, i iz višeg ranga. Ali ovaj, to je izostalo na ovoj utakmici, nismo bili kako treba. Nismo vidim da treningu se to baš tražio malo. Pa dobro, ispravljamo, kažem, to nam zato i služi da stalno ispravljamo, da radimo te neke stvari koje nam fale, to je sad opet, kažem, neki period adaptacije igrača na trening i na rad i sve to normalna stvar, sve to neki proces, sad kažem, vidjet ćemo, nadat ćemo što pre da uhvatimo neke ove stvari na kojima insistiramo i da ćemo biti bolji. Pretpostavljam da je ova grupa zaokružena, ne znam, vidim da tu fali još jedan golman, ne znam da li ti fali još po neko od igrača koga bi trebalo dovesti, ali da li je to taj materijal kojim će spraviti tu kuću za koju želimo da stigne do prve lige? Pa dobro, mi smo u principu, sem danas, eto Bože Mančića nema na treningu, još nije ozdravio, nadamo se da će on za dan, dva da se priključi. Ovo ostalo je to što imamo trenutno, trudit ćemo se još da se pojačamo ako možemo i normalno kažem, tržište je dugi prelazni rok, rekao sam svaki dobar igrač je dobrodošao, ali ono što ćemo da vidimo i da tražimo je nešto što ja sam procenio i mi u stručnom štabu da smo još tu deficitarni. Sad neću da ovde licitiram sa mestima i tako dalje, ne bi bilo korektno ne, mojim opcijama. Ali kažem, ovaj, još smo tu u nekoj fazi što tražimo, što mislimo da može da nam pomogne, da bi bili još bolji, još konkurentniji, još jači. Svi igrači koji su ovde, a koji su došli, ili ovi mlađi, svi potpisali, jesu to sve naši igrači, da oni pretpostavljamo sad shvataju da treba da opravdaju poverenja koje im je radnički dao.
Jeste, jeste. Oni, ja mislim da su, da su se uglavnom svi već i dogovorili, da su potpisali te, te ugovore. Ovaj, možda ima neko još neki razgovor dobavi s predsjednikom, to su već onako neki, neki detalji, ali kažem generalno ovaj, svi ti koji su na treningu, na njih računamo.